Nakon godinu i po dana, jedna od najvećih muzičkih zvijezda na Balkanu se vratila na scenu. O čemu smo to sve razgovarali sa Draganom Mirković, saznajte upravo sada. Dobrodošli u Alo VIP! Južni vetar bio je najjači muzički sastav tokom 80-ih i 90-ih godina. Činila ga je čuvena petorka, a među njima su bili i Dragana Mirković i Sinan Sakić, koji je preminuo 2018. godine. Dragana se prisetila svog dragog kolege, ali i perioda kada su harali muzičkom scenom. Mi smo mnogo dugo radili zajedno i družili se i njegovu porodicu poznajem. Sa Sabinom, njegovom suprugom, sam uvek onako bila najbolja. Šemsa, Sabina i ja. To je bio jedan divan trio. I pošto Šems i ja nismo mogle više da živimo od muškog društva u našem okruženju, jer kompletan južni vetar, sve muškarci, jedino ona i ja žene, onda smo Sabinu prisvojile da pojača malo celu priču, tako da smo se stvarno družile. I ono što mene vezuje za Sinana, to je da je on bio jedan jako interesantan čovjek. Jako je onako detinjast u duši, do kraja je ostao negde detinjast. Jedan neobičan umetnik, neobičan u smislu, imao je specifičan vokal, imao je neku harizmu, nešto što je strašno privlačilo njegovu publiku. Mnogo su ga voleli, znači to je bilo stvarno fantastično videti sa strane. I na svim tim zajedničkim koncertima, ja sam imala i duet sa njim i tako dalje, na svim tim zajedničkim koncertima ta euforija i to je nešto što mi onako baš ostaje u sećanju. I kažem, bio je tako specifičan, eto, neka ostane ta reč specifičan, ali u pozitivnom smislu, naravno. Čini se da ima veliku širinu. Apsolutno, apsolutno. Drag čovjek. Gledajte nas i sutra u 20 časova samo na alo.rs. Doviđenja.